evropski perspektive Srbije. Želio bih da ponovim da snažnu podršku Grčke evropskoj perspektivi Srbije. Mi smo potpuno pripremljeni da pružimo svaki vid podrške tehničke ili u vidu saradnje. Postoji memorandum o saradnji koje će se potpisati u Atini u narednih nekoliko dana. To je za nas jako bitno. Za nas je jako bitno da Srbija brže i što pre moguće postane član evropske porodice. Smatramo da je to njena prirodna pozicija. Razmotrili smo dešavanja u širem regionu. Zapisao sam na sve što ste mi ukazali sa velikim interesovanjem, sa sve što ste mi rekli o takozvanom Kosovu. Žao mi je što sa novom vladom nisu još počeli razgovori. Ponovio sam da se nalazimo uz vas za sve što možemo da pomognemo u rešavanju ovog izuzetno teškog pitanja, kao što i potpuno svesni osetljivosti ove teme za srpski narod. Sa velikom pažnjom sam saslušao sve što ste mi rekli o Bosni i Hercegovini, koju sam takođe posjetio skoro i koja takođe čini deo balkanske arhitekture i za koju bi takođe želimo jednu stabilnu evropsku budućnost. I tu smo uz vas, gospodine ministre, u vezi sa bilo kakvom saradnjom, na bilo koji način možemo. Ne možemo da dozvolimo da Bosna i Hercegovina postane jedna crna rupa u sred Evrope. Takođe, primetili smo mi sa grčke strane tursko ponašanje u širem regionu, njihov pokušaj da kroz religijska, ekonomska i druga sredstva da šta radi u zemljama oko nje. To je jedna tema koja uvek skreće našu pažnju, na koju uvek skrećemo pažnju. Mi verujemo da su narodi mostovi saradnje, ljudi su mostovi saradnje za mir i za stabilnost i za bezbednost. I za promociju ljudskih prava, za promociju sve ljudskih vrednosti, a naravno nikako za promociju bilo kakvog ekstremizma, fanatizma ili lošeg ponašanja. Već sam vam rekao da planiram da posetim Ankaru sledeće sedmice, ali naravno pod nekim okolnostima. Okolnosti koje su to da će postojati adekvatna klima, da Turska neće nastaviti tako prestupno da deluje i da tako spreči ovu posetu. Dakle, nadamo se da će Turska da stane od takvih ponašanja, da odustane.